Ono što se vidi, a to je da tamo po obodu parka još niste rešili, ovu glavnu stazu niste rešili i čekamo konačno Rimski zid. Da, mi smo te ulaze ostavili slobodno da možemo još uvek da uvezemo neki materijal, da, eto, da možemo da se krećemo i to će biti završeno vrlo, vrlo brzo. Od ponedeljka uvodimo u posao firmu iz Beograda, ona je dobila posao na javnim nabavkama, firma zaboravio sam naziv. Neymar firma, dakle od ponedjeljka kreće sa radovima na onom zidu, od ponedjeljka intenzivno kreću. Ajte tu odmah mi recite koliko para. Ubrzano radovi na ovoj stazi. Zid? Nešto oko 700.000, nešto ispod 700.000 su radovi na zidu, dakle samo rad, naš je materijal, kamen, cement, pesak. Naši ste odgovarajući kamen. Sve ostalo, da. Dakle, oni samo, što mi kažemo, za ruke, a mi dajemo sav ostali materijal, tako da je to negde oko 1.500.000, verovatno će sve da... Glavna staza. Mi to finansiramo opet sami i rok za završetak radova je 30 dana i mislim da će to ujedno biti i kraj svih radova na parku, to će označiti završetak, jer će ova staza ići mnogo brže, ove staze od Behatona takođe. Dakle, čekamo da, eto, ljudi iz Neymara završe taj deo. Onda ćemo Vojvodu Momčila zovemo da otvori. Da. Dobro, za kraj, jeste da nije za ovu poziciju, ali moram da vas pitam, s obzirom da je prošao još jedan uspešan vašar. Neke brojke mi samo recite. Da, vašar, kao što smo i najavili u početku, kao i prošle godine na tom nivou, i što se tiče radnji, i što se tiče novca, mi smo prihodovali negde oko 3.700.000, 10.000 gore dole. To je iznos koji je bio i prošle godine. Nije bilo nikakvih problema, nikakvih ekscesa, te je naše zadovoljstvo, eto, potpuno. Ljudi koji su radili na vašaru, jedni kažu ovako, jedni kažu onako, ipak su oni u nekom poslu, pa možda tu malo ima i taj novitosti, ali mislim da trebaju svi biti zadovoljni. Imali smo lepo vreme, čak prelepo, pretoplo, nije bilo nikakvih problema i ja mogu samo da kažem da smo zadovoljni.